Oče Petre, hvala vam na izdvojenom vremenu i na želji da podijelite vaše iskustvo i neke možda intimne stvari sa nama. Hvala tebi na poverenju i ako će da znači tebi drugima, što da ne. Odlično. Ono što bih vas prvo pitao jeste, da krenemo od najranijeg detinjstva, vašem odrastanju, interesovanjima, o ljudima ili stvarima koji su uticali na vaše sazrevanje i vaše buduće odluke u životu. Pa, svakako prvo, tu su roditelji, to je svima nama velika karika u životu i ja sam im zahvalan što su se trudili da me pre svega vaspitaju i učine odgovornim čovekom. Sad, koliko su tome uspeli, Bog zna, ali dali su sve od sebe i to je velika stvar. Takođe, naravno, ta neka uža familija. Imao sam od koga šta i da vidim od primjera. Recimo, moje dede i po ocu i po majci. Odlikovali su se nekim vrlinama i nekim odnosom prema životu i stvarima koje su meni tako utisnule od mladosti. Jedan deda mi je imao istančan osjećaj za pravdu. Tako da kažem. Drugi je bio ovako jedan neustrašivi borac u svakom smislu reči i čovjek spreman da se žrtvuje, da pomogne drugome. I naglasio bi svakako društvo, moji drugari, prijatelji s kojima sam odrastao. To je za mene jedna od najvećih vrednosti u mom životu, što mi dao Bog da imam dosta prijatelja, da sam ih kroz život dosta sticao i da se tom nekom, toj nekoj, kako da kažem, komuni, nekoj zajednici smo zajedno se razvijali i da smo negovali te neke prave stvari, kao što je pre svega ljubav jedni prema drugima i radost obhođenja, viđenja, požrtvovanost, otvorenost, spremnost da čujemo jedan drugog i da se radujemo jedan drugome. I eto, kažem, blagodaran sam što sam nekako, neki kažu, čovjek stekne jednog prijatelja, da li ga stekne, ne stekne, ne znam nije, ali ja mogu kažem da imam zaista puno prijatelja u životu van pre mog nekog, da kažem, ovako ulaska u klir, što se tiče crkvi, nekog, da kažem, dinamičnijeg crkvenog života. Mnogo sam mnogo da naučim nešto što mi vredi danas u manastiru. Taj neki odnos u životu i zajednici koji počiva pre svega na nekom poštovanju. Nekom. Pa i sam Hristos je svoje učenike nazivao prijateljima. Tako da to su neke, što bih rekao, što se tiče mog odrastanja i detinjstva, ljudi koji su najviše uticali na moj život. Što se tiče odluka, ako uzmem moju možda verovatno najznačajniju odluku u životu, da odem u manastir, da se zamonašim, to nije uticao niko. To je niko, da kažem tako, nekog bliskog okruženja, mogu da kažem indirektno ili direktno, kako se to shvati. Sveti ljudi Boži su možda uticali, sa kojima sam se sretao kroz čitanje knjiga o njima, kroz slušanje o primjerima o njima i na kraju, što kaže, i sam Bog, ali prosto to je nešto što nije izašlo iz nekog odnosa sa prijateljima, roditeljima, sa nekom, da kažem ovako, normalnom zajednicom. To je nešto što je, bar u mom slučaju, tako da kažem, metaforično palo s neba, došlo i sasvim jedne druge perspektive života. Dakle, nije mogao taj priziv da se pojavi ta odluka iz prosto nekog ovako očaranjem, razočaranjem, posticajem, razmišljanjem, druženjem ili vaspitanjem ili bilo kojim nekim normalnim uslovom odrastanja. To je nešto što je, kažem, došlo na neki način, možda i za mene čak na tajanstven način, ali prosto, eto, prisutno je.
Kako je izgledalo odrastanje u Mionici? Ti si sportski tip. Bilo je tu dosta avantura sigurno. Kako ti sagledavao svet kao ne mogu reći ni mlad čovjek, već dete, kako je tebi svet izgledao? Da li si uopšte imao poimanje sveta kao nečega velikog i da je to opet bilo nešto, prosto kako ti je to izgledalo tada? Pa imao sam, valjda sam ja malo tako i po prirodi, malo filozofski tip. A to isto takođe od darom nekim Božim ili kako već, od najranijeg mog sećanja ja verujem u Boga. I sve neke prosto asocijacije, iako nisam, ajde mogu kažem, moj odrastao sam u jednoj porodičnoj atmosferi koja nije bila crkvena, ono tradicionalno, kako bi se to danas reklo, pobožna, u smislu slavljena slave, ne nekog redovnog crkvenog života i nekog vaspitanja u veri i tako. Međutim, svaka informacija o Bogu, o Hristu, od ranih nogu meni se nekako lepila za mene. Ja sam to gutao. To su za mene bili, mogu slobodno da kažem, i televizor je za mene bio otkrivenje, u smislu kad se pojavi film Isus iz Nazareta ili neka emisija o tome, istorijska ili bilo šta. Ja sam to samo pijao. Uopšte razgovor sa roditeljima koji, kažem, nije bio toliko verske prirode koliko je bio neke opšte informativne, obrazovne, u smislu ipak smo mi pravoslavni, pravoslavnoj zemlji, opšta neka kultura i poznavanje stvari, jeste da znamo nešto o Hristu, o njegovom rođenju i to što kaže, nema čovjeka koji to ne zna. I kad god sam razgovarao s mojima, to se za mene lepilo. E sad, tako da sam prosto ta neka pitanja, sad kad se prisetim, i odnos prema svetu, uvek sam je bilo prisutno što nisam shvatio, da kažem, život. Tako, tražio sam uvijek neki dublji smisao. Tražio sam ta neki odgovor na ta neka pitanja. Sećam se prvi put, baš sam mali bio kad sam gledao film, recimo, Gorštak. Pa ta ideja, ne znam, nije, on ne može da umre dok mu se ne seče glava, ali ta ideja neka besmrtnosti i ideja večnog života, od uvek me je nekako, uvek sam o tome promišljao a s druge strane opet nisam bio samo, bio sam kao i svako dete, tako rekao si, jeste, voleo sam sport i bio sam jako pokretljiv i voleo sam da trčim, da se družim, da se igramo. Bio sam, slobno kažem, i nestašan i mnogo puta bezobrazan i svakakve što je tu bilo, svakakih nekih avantura, dečačkih, mladalačkih i nestašluka. Prosto odrastao sam sa svim kao normalno, kao i svaki mlad čovjek, ali ta neka klica je bila od malena posejana u meni koja je rasla zajedno sa ostalim. Dakle, kako je moj život rastao, ta klica neke vere i pobožnosti, rasla je ujedno i ona, i dok nisam došao u neke opet zrelije godine, kad sam počeo malo da već da budem u poziciji da donosim neke odluke, pa da u odluku da krenem u crkvu, da se vežem za liturgijsku zajednicu, pa da. I onda to išlo do neke mere dok je moglo da ide zajedno, posle više nije moglo da ide zajedno, ja sam se odlučio na ono što je srce više voljelo. Znači mi da to. Kaži mi neke knjige ili neka literatura koja je uticala na tebe i šta si uopšte voleo i da li si voleo da čitaš u tom periodu rane adolescencije i to nekom periodu kad misliš da si ti u svetu najbitniji i da svet počinje sa tobom? Pa, čitao sam, volim, voleo sam knjige, volim i danas. Ali opet, možda najznačajnija knjiga u mom životu, knjiga što se ja tako našalim, koja me upropastila, jeste Dečija Biblija. To, možda sam tek i naučio da čitam, kad mi je to majka kupila. To je ono što me sredila, ta knjiga, to je bio neki prozor
to ne mogu ni dopišem, to i danas kad se sjetim, to je čudesno za mene kad sam čitao o Hristu i o spasenju i o svemu tome, o Bogu. To je baš bilo za mene jako potresno, to me uzdrmalo do korena, što bi rekli. Tad se to nešto i u meni, ja sam tad znao, pre ili kasnije, znao sam koji je moj put. Iako sam životu, što kaže, šarao i sve što nosi odrastanje, ali znao sam prije ili kasnije, Hristos je moj Bog i to je, dakle, na moja najznačajnija knjiga, Dečja Biblija, slobodno mogu da kažem. I jedna možda još knjižica, Pravoslavna veronauka, ne znam ni ko je to pisao, neko kratko tumačenje isto, Evanđelja. A od neke, da kažem, ovako svetske literature, pa volio sam da čitam od, čini mi se da je pisac, beše Karl May, Vinetu, to je tako velika knjiga, onako avanturistička. Volio sam tako, bio sam avanturista, volio sam to, od mladosti išao sam i u lov. Čitao sam, da, svojevremeno i Tolkiena, ne znam, Gospodare prstenova, neke tako malo. Volio sam tu avanturu, uvijek mi je nekako to bilo, taj neki, borbu između dobra i zla. Šta da kažem, eto, to je neke od knjige koje su možda obeležile neku moju mladost. Odlično. Ono što bih ti ja sad već pitao, da nam iz pogleda ovog trenutnog vremena, trenutnih stvari i prolaznih ljudi, gde svako želi za sebe odmah i sve, i to na najbolje, zasluženo i nezasluženo, kako čovjek da se okrene ka onom večnom i nevidljivom? Pa, mislim da ta neka krucijalna je, egzistencijalna pitanja, najdublja, kao što je pitanje života i smrti, pitanje večnog života, pitanje prolaznosti, propadljivosti, neprolaznosti, pitanje slobode, pitanje tog nekog ostvarenja ličnosti. To su neka pitanja koja su u svakoj epohi, u svakom vremenu, čak slobodno svim generacijama i svakom, da kažem, uzrastu, aktuelna. I to je ono koje, da kažem, mi hrišćani, naš prozor ka misionarenju, jer prosto nema čovjeka koji nema problem smrti, jer smo smrtna bića, i nema čovjeka koji možda bavio se sa njim direktno ili indirektno, ali nema problem slobode. Ostalo, da kažem, često dešava se da mi prosto misionarići ulazimo u neke razno razne sitnice, istražujemo jedno i drugo, sve to korisno, ali ono suštinski što mi možemo u stvari da damo čovječanstvu u odnosu na druge filozofije, religije i tako, jeste odgovor na problem, upravo na ta neka krucijalna pitanja koja, bez obzira da li je danas čovjek brz, da li nije brz, da li je opterećen, da li je u svakom smislu ili kakav će biti za 100 godina ili ko zna kad, da li je mlad, da li je koje god da je kulture, obrazovanja, to je pitanje s kojim se može doći do svakog čovjeka. I prosto mislim da je to način u savremenom vremenu postaviti, prosto predstaviti pravoslavlje upravo kao odgovor na ta neka krucijalna pitanja, koja, kao što je pitanje, primjer radi, i opstanka sveta danas kad je ekološka kriza u pitanju. I dakle, time mi vraćamo čovjeka na to što si me upravo i pitao, na misao večnom, o neprolaznom, i čovjeka može čak da ga secnemo, izvučemo iz, da kažem, kolotečine svakodnevnice i da dopremo do njega. Eto, ako sam dobro odgovorio. Koji je način, recimo, da
čovjek bar za trenutak zastane i ne misli samo o sebi i onim, da kažem, nekim banalnim fizičkim potrebama i nekim možda i psihičkim nametnutim potrebama, da stane i da prosto skine pogled ono iza ogledala, da se ne gleda više. Pa mislim da nekog sad tu pravila nema, svaki čovjek je neponovljiv, jedinstven i teško je tu reći nešto u smislu pravila, ali razni su, da kažem, životne situacije koje čovjeka nekad je to i dar Božji, nekad se čovjek susretne sa nekom teškom situacijom, sa bolešću, sa gubitkom svojih najbližih. Ne mora bude negativno, može čovjek i da prosto teži ka nečemu uzvišenije, može, ali prosto razno razni su pristupi, razno razni su prozori. Tako da ne bi mogao da kažem ništa konkretno kako danas čovjek da se, ali opet vraćam se na ono od malopre. Nema čovjeka koji ako hoće da bude samo realan, sad ako čovjek neće bude realan i da se bavi tim ako izbjegava, onda se ne može dopreti, ali nekako taj problem smrti i prolaznosti i je uvek aktuelan. Tako da mislim da je to odgovor, da prosto čovjek, to pitanje ako čovjek se ozbiljno pozabavi sa tim, ne može da ga dovede, da ga istrgne sad barem na trenutak iz te kolotečine i iz tih nekih, kao što si rekao, ajde da kažemo, odživljavanja nekih svakodnevnih obaveza i potreba, nego može da se prosto na trenutak zastane, se trgne, pita, čeka, šta je sa mnom, čemu sve to, sad opet kažem, na koji način do svakog čovjeka dopreti, načini su različiti, putevi su različiti, ljudi su različiti i naravno i Božja intervencija je u svakom slučaju za svakog čovjeka opet različita. Šta za tebe znači sloboda i riječ sloboda? Da li je sloboda činiti šta god želiš, ono koje, da li ti daš to neka sloboda, da li je, kako tebi izgleda viđenje slobode? Pa da, ovako, veliko pitanje. To što kažem, ajde, neću mnogo da se rasplinjam, jer zaista slobodi može mnogo da se razmišlja, da se govori i sve to, ali usmjerit ću nekako to k svoj misli. Dakle, po meni, i mislim da je to nešto što sam ja naučio iz jednog pravoslavnog predanja, sloboda nije, često se ona doživlja kao odrična stvar, sloboda od nečega. A u stvari mislim da je pre sloboda potvrdna stvar. Sloboda ka nečemu, sloboda za nekoga. I mislim da je sloboda vezana za naše ostvarenje, da se ostvarimo kao ličnosti. Jer jedino u čemu smo apsolutno neponovljivi i jedinstveni i neuporedivi jeste upravo tome što smo ikone Božje i to što smo ličnosti. Što svako od nas je jedan potpuno čovjek, jedinstven, neponovljiv i posjeduje to u sebi. I upravo ostvariti sebe, a da bi taj, da kažem, da bi se čovjek ostvario, mora da bude voljen i da voli. I opet da, sad opet iz pravoslavnog shvatanja i uopšte, to mora i da traje večno, sve što je prolazno, obezvrednjuje se. Tako da, mislim da je sloboda da se čovjek ostvari kao ličnost, da bude voljen i da voli i da ta ljubav večno traje. Jer na taj način, jedino na taj način on se ostvario kao neponovljivo jedinstveno biće i jedino tada on može reći slobodan sam. Jer kada govorimo o nekim kategorijama uporedivosti,
onda ne možemo govoriti o apsolutnoj slobodi. A kad govorimo o tome da, neko nama vidi jedan apsolutni, jednu apsolutnu vrednost, kao što je Bog to vidio svakom čovjeku, jer je umro za svakog čovjeka, onda, onda mislim da smo zaista slobodni. Ovako, upisali ste i skoro priveli kraju fakultet sporta i fizičkog vaspitanja. Tamo su nas učili, što smo zajedno studirali, o kalopagati, o etičkom moralu, o nekoj etičkoj uzvišenosti, o tome kako treba da budemo i treneri i roditelji, tom nekome kome se bavimo, psiholozi, sve. E sad, ono što bi vas ja sada pitao jeste da se osvrnemo i na taj period vašeg života, ali i da vidim to koliko je danas potrebno da trener bude i monah, a monah da bude i trener. Pa, pre svega, kad govorimo o etici, ono što je tu jako bitno jeste na čemu počiva ta etika, šta je njena osnova. U smislu, mislim da je etika sama radi etike nema toliku vrednosti, da je ona, ta mislim, neka nametnuta etika. Niti ima vrednost, niti ima moći da se izbori sa onim drugima što je korist. Jer kad čovjek se trudi da bude etičan i moralan samo zbog toga što neko rekao to treba, postaje se pitanje motiva, čekaj, zbog čega, zašto je to mora. Opet, malo pre sam govorio o slobodi, moja sloboda je da budem neetičan. Ali, kada imamo za izvor etike ljubav, život prema drugom, ljubav prema drugom čovjeku, tada ona ima pravo uporište. E sad, što se tiče trenera, pa i i šire gledano svake profesije, svakako čovjek u svakoj profesiji može da smatra, može da bude hrišćanin, može da, da neke vrednosti i da, i da prisutnjuje Hrista na neki način i da, tvori volju Božiju u svome, dakle, zanimanju, svome poslu. Tako da ju, i jako je, da kažem, taj trenerski poziv je, koliko da kažem, sam ja to shvatio studirajući to u školu, jeste jako odgovoran. I u jednom medicinskom smislu možete čovjeka i da upropastite, a možete i da ga učinite zdravijim. U pedagoškom smislu možete da ga naučite nečim, da ga prosto ne možemo izbeći tu činjenicu da se čovjek i nekim vaspitanjem koje počne najprije od kuće preko škole, a u školi imamo fizičko vaspitanje i kasnije možda i, u tom nekom bavljenju i rekreacijom ili sportom i bilo čime, ali prosto vaspitanje je jedan, da kažem, obavezan i neophodan činilac u, životu čovjeka i njegovom razvijanju. Tako da i u tom vaspitnom smislu, pedagoškom, čovjek koji se bavi trenerskim pozivima, veliku odgovornost, jer može, kao što smo rekli, ili da povredi drugog ili da mu pomogne. A pritom još kada nadovežem ono prvo što sam govorio, kada čovjek voli čovjeka, onda ima, dobru nameru, onda želi da pomogne, onda je spreman da da sebe, onda je spreman da žrtvuje sebe i da ne vidi samo svoju korist, nego da, onako iskreno ima pravu, jednu zaista dobru nameru, tada on zaista
će shvatiti ozbiljno taj svoj poziv, u ovom slučaju trenerski, i trudit će se da pomogne drugom, a i da opet svojim primjerom, da, što je jako bitno, jer mislim da je primjer, ličnim primjerom uvek možemo mnogo, najviše da postignemo, mnogo više nego nekim govorenjem. Dakle, kada čovjek ima smisao života, kada je ispunjen Bogom i kada je, mislim da će i kao trener u toj nekoj uskom vezanom smislu pomoći čovjeku, ali ne samo to, pomoći će mu izvan toga. Biće mu i pomoćnik i u sazrevanju i jednom možda čak i duhovnom životu može da bude potpora i pomoćnik. Ako, kao i u svakom poslu, samo ako čovjek, dakle, ima pravilno nastrojenje. Ali opet kažem, ne do Bog nikom da prosto da se nađe na tako odgovornom mestu, a da nije spreman da bude odgovoran, jer kao i na svakom odgovornom mestu može da dovede do posljedica prema drugim ljudima. To je neka i možda i poruka. Prosto to možda Bog i trenutno očekuje od tih ljudi da na tom mestu i na svom pozivu, od koga žive, od koga zarađuju, da opet daju sve od sebe da budu dobri hrišćani pre svega. A sada se osvrnemo na monaštvo i neku fizičku aktivnost, jer recimo neko viđenje laika, da su to neki ljudi koji žive tamo neki dosadan život, koji su krhkog zdravlja obično bili pa su otišli, ako možete da pomenete neke primere iz pravoslavlja, nekih podvižnika i nekih, ne vidim, da li su to sinajti ili su svetogorci, koliko su zapravo ti ljudi bili fizički nadmoćniji od nas, nekih običnih ljudi. Pa da. Pre svega, reč askeza u prevodu znači vežbanje. Naravno, ne treba sad to poistovetiti u jednom apsolutnom smislu, ali hrišćanstvo i Hristos je došao da spase celog čoveka, dakle, došao da spase ne samo dušu, nego i telo i dušu. Tako da ne možemo izbeći da smo mi fizička bića, da smo telesna bića. E sad, što se tiče baš tog primjera u pravoslavnoj monaškoj tradiciji, možemo slobodno reći da su u tom smislu monasi trenirali. Dakle, kada uzmemo da recimo primjer da su, čak je sveti oci to preporučuju kad govore o tom nekom fizičkom naporu i kretanju, i govore i o tome da je to zdravo i fizički, a da je zdravo i za duh čovjeka. Dakle, recimo metanije, to je jedna klanjanje pred Gospodom, jedna, da kažem, uz molitvu Gospodu, jedna prateća aktivnost telesna, gde mi na jedan fizički način, pošto rekao smo fizička smo bića, iskazujemo poniznost Bogu i molimo mu se, učestvuje celo telo zajedno sa umom i sa, kada, dakle, radimo metanije, kada pogledamo, to je jedan čučanj. I kada vidimo, pogledamo su ti neki monasi, podvižnici, radili recimo noću po nekoliko hiljada tih metanija, vidimo da je to jedan ovako dobar trening, i ne samo dobar trening, da su ti ljudi bili u dobroj kondiciji i da su i uopšte tradicija monaškog života jeste ta koja preporučuje jedan rad, ne da se čovjek ulenji, da se umori prosto, da se čovjek koji je umorniji, da se čovjek koji stalno, da kažem, je tako umrtven, koji spava, koji ne radi, teže se moli Bogu, da uvek treba pratiti molitvu i rad. I onda to su sad čudesni primjeri tih monaha, podvižnika, koji zaista su radili neke stvari koje su za divljenje nama, da kažem. Pomenuli smo te metanije, stajanje u mestu nekoliko sati, izdržavanje u svakom smislu i bez sna, i da kažem, i boriti se protiv vrućine i protiv hladnoće, življenje u nekim uopšte uslovima i
prirodnim, da je potrebno čovjek da se kreće, da radi, da je potrebno u svakom smislu jedna, da čovjek bude atleta, da ne baš u svakom smislu atleta, ali da zaista da mu je telo aktivno. Dakle, onda vidimo da je to zabluda, što si s početka rekao, da su eto monasi treba budu, da se doživljavaju kao neki mlitavi, kao neki, prosto vidimo da su oni tekako bili i da se to preporučivalo, dakle da su oni na neki način vežbali. Naravno, ne vežba samo radi vežbe, sve to bilo uključeno u molitvu, ali su svakako bili i oni koji su vežbali. Može se tako reći. Naravno, tu su neke podvizi koje su oni činili. Činjeni su naravno i s pomoć Božiju, iz dejstva blagodati. Duh Sveti taj koji prevazilazi ograničenja naše ljudske prirode, i onda su oni mogli da postaje, ne znam ni ja, koliko dugo, i da Gospod oslobodi neke prirodne strasti i tako. Ali u svakom slučaju trudili su se mnogo i eto, tako da tu zabludu smo, nadam se, razrešili. Ono što bih te sada pitao jeste da svi sad, pričali smo i prije intervjua o tim nekim našim zajedničkim poznanicama koji su otišli, da kažem, u svet, koji sanjaju Ameriku, sanjaju, ne znam, Kanade, sanjaju ovo, sanjaju ono, i sve je učestalija ta, da kažem, fraza, izreka da tamo gde mi je dobro, tamo mi je dom, što je bila izreka pred propast Rimskog carstva. Da li je to nužno propasti, zašto čovjek misli da je tamo negdje bolje, zašto misli da je prati sudove u Americi za $12 po satu bolje nego ovdje biti najbolji moler u gradu? Pa, verovatno zato što je vođen, što kaže, trbuhom za hlebom ili nekom, da kažem, obećanjem ili nečem, i naravno to ne treba ni sporiti, svaki to odgovorno reći sad da li čovjek treba to da radi ili ne treba, ali je činjenica da treba da malo i pomognemo i ovoj našoj zemlji, to svakako, i da smo, imamo i odgovornosti prema njoj. Da li vezuje nas, dom da nam bude negdje drugi? Pa mislim da može. Može, jer svugde zemlja gospodnja, i negde i sam Bog čoveka odvede u neku, opet kažem, različite su situacije, ali samo mislim treba izbjegavati krajnosti. Ne mora da znači da je ono samo, znači tu sam rođen, tu moraj da umrem, ili beži samo iz zemlje. Svugde čovek može da, zaista može svugde da mu bude dom, ali samo opet postavlja se pitanje šta je, zbog čega čovjek ide i da ide, šta juri, šta traži. To je ono što je bitno. Negde odu naši ljudi, sad primjer ovdje iz ovog našeg kraja, da je manastir, gastarbajterski kraj, odu u inostranstvo, masovno se odlazilo, odu u Beč, u Austriju, i tamo se nauče nekako više crkvenom redu nego što su se ovdje naučili. Dosta primjera ima. Kako to, Bog bi znao, ali eto, za njih je to bilo dobro, korisno, i eto, to je jedan prosto pokazatelj da nema pravila. Ali kažem, dakle, bitno je samo čovjek šta ga goni, zbog čega ide. Opet, treba imati u obzir da je naša zemlja, opet, kao posjeduje jednu pravoslavnu tradiciju vekovnu, i da tu ipak ima nekih stvari kroz odrastanje, kroz život, da čoveku ostvaraju, omogućuju nekakve uslove, i da on može da se razvija u jednom, da može da nauči nešto što možda ne može na zapadu ili na istoku negde, Bog zna gde, ali ja sad nisam mnogo putovao po svetu da bi mogao da sad budem objektivan skroz, ali mislim da ipak naša zemlja, koliko god mi nekad otpali od Boga ili se vraćali mi kao narod, to ipak počiva na jednoj, da kažem, ta je naša kultura, na jednoj na pravoslavnoj tradiciji.
pitao, opet da se nadovežemo na ovo, šta je to sa nama kao narodom da mi ubijemo kralja pa mu dignemo spomenik, proteramo naučnika pa mu dignemo spomenik, pa ga slavimo, proteramo svetitelja, umre u izgnanstvu, isto je to u Americi, pa onda mu pišemo besede. Šta je to sa nama da mi prvo moramo nekog da ubijemo, da ga oteramo, da sačekamo da on umre, pa onda da mu priznamo njegovu vrednost. Mnogi naši, evo se vratimo i na Branislava Nušića, kukavac on ne zna da je Branislav Nušić. Da, pa... Ili je to neko božije viđenje da, da to tako mora da bude? Pa da mora, ne mora, sigurno. Dosta smo mi kroz istoriju umeli da grešimo, ali smo opet narod koji umeju da se pokaje. To je opet velika stvar, što imamo tu sposobnost da, da, da barem uvidimo grešku, to mislim da je, da je pozitivno. A opet da su veliki ljudi gonjeni, to je vazda bilo i, i ono što kaže da prorok ne biva u svome mestu. To se dešava svuda, to prosto ne možemo da, ja lično ne volim mnogo da generalizujem stvari, kažem sad, Srbi su ovakvi, mi smo ovakvi, oni su one drugi onakvi, svako vreme nosi svoje vreme, da smo imali takih nekih grešaka u istoriji kao narod i da smo umeli da budemo i protiv Boga i protiv svetitelja i protiv velikana, umeli smo, ali opet nekako mislim opstajemo. Sad, zbog čega je to tako, opet i Hristos je gonjen i Hristos je proterivan i ubijen na kraju, tako to je valjda sudbina. Pa da li pored tih velikih ljudi mi zapravo vidimo svoju ništavnost, pa nam to smeta, to nas tera da imamo. Da, misliš zavist neku? Pa ne, baš ništavnost, da. Ono. Pa da vidimo, možda sagledamo gde smo mi, mi ako smo u selu svi jednaki, prosto mi mislimo da je to dobro. Onda kad vidimo da je neko malo tu se ističe, to nam smeta. Da, pa sad vladika Nikolaj Velimirović je tako nešto rekao kada govori o toj paroli komunizma i jednakost. Mi kaže, ne valja budemo svi jednaki. Zato da bi svi bili jednaki, morali bi one koji su iznad nas, koji su bolji, da ih svučemo na naš nivo. A teško da bi mogli svi da da se uzdižemo na njihov nivo. I onda je nejednakost je zdravija, jednakost je, da kažem, nenormalnija. To se često dešavalo da, ono, eto, pošto ne možemo drugi način budemo jednaki, ne možemo da budemo bolji, ne možemo svi da budemo, daj onda onog što je dobar, da ga skrešemo na naš nivo. Eto, to je, mislim, tako kratko posljedica takvog jednog načina razmišljanja koja dovodi do toga da upravo, kao što smo rekli, ubijamo znamenite ljude. Opet da se vratimo na to kako je mlad čovjek danas odbačen i malo ko veruje u njega i dosta ćemo čuti kako je nekad bilo vreme, kako su nekad bili ljudi. I pogotovo možemo da slušamo o tom nekom vremenu kada je baš, pomenuli ste ga, vladika Nikola je bio izgnan, kako tato neko vreme bilo, kako su tad živjeli ti neki vredni ljudi. Iz tih vrednih ljudi nastad opšti haos ovde i taj neko opšte klanje i rat. Ja sam što bih vas pitao, da li su to bili bolji ljudi ili su bili bolji pojedinci? Pa, mislim, ja sam protivnik, da kažem tako, šaljivo protivnik. Oni koji to samo propagiraju, u naše vreme je bilo. Mada to je opet normalno, kažem sve to, kroz šalu govorim. Stari čovjek ima tu neku potrebu da sebe stalno aktualizuje i neko svoje vreme. Opet, normalno je da neke generacije koje su odrastale ranije, da drugčije, da teže mogu da razumeju nas mlade. Tako da to je, mislim, jedna zabluda. Možda je vreme bilo bolje iz ko zna kojih razloga ili nije bilo bolje ili to,
ali u svakom vremenu ljudi su ljuti i svako vreme ima svoje breme. A opet, činjenica je da svet ostaje na mladima u svakom smislu, govoreći iz perspektive crkve, iz perspektive bilo kog ostale nekog sfere života. I... Dakle, svet ostaje na mladima i mislim da mladi, da prosto stari ljudi treba da usmeravaju i da rukovode mlade, da im pomažu, da ih da trude se da isprave neke greške i da idu pravim putem. Također i mladi treba da poštuju starije, njihovo vreme, njihovo breme i njihove situacije i da iz njihovih života usmere pouku. Dakle, jedna saradnja i to tako je normalno, to tako i biva. A to ne volim te izjave kao sad, bilo je... Vi ne znate, mladi, ništa, mi smo se bolje družili, mi smo bolje jeli, mi smo bolje pili, mi smo se bolje igrali, mi smo bili bolji sportisti, mi smo bili pametniji na naše vreme. To se često čuje od starih ljudi, mislim, to je normalno, to je... Ali mislim, to nije realno. Nije to realno i odlika jednog zrelog čoveka jeste da upravo vidi u mladom čovjeku potencijal i da želi da mu pomogne, a ne da sve što on... I da pre svega pokuša ga razumije, iako je to za njega možda nešto novo i drugčije, ali da počne ga razume čak i kada greši, da ga razume i da ima jedno pozitivno strojenje, da mu pomogne, a ne da mu zvoca za vrat. Šta je vaše viđenje pravde? Kako bi vi definisali pravdu? Da, pa sad ću se nadovezati na starca Pajsija, Svetogorca. Naravno ima tu sad razne su teorije pravde, gledajući iz filozofskog ugla, ali pošto sam ipak ja svešteno lice i monah, ja ću gledati iz nekog ugla vere. Kaže starac Pajsije, kada, recimo, kaže, dobijem, parafraziram sad naravno, 10 šljiva, ako dam tebi 5, a 5 ostavim za sebe, po svjetskim merilima ja sam pravedan, izvršio sam pravdu. Ako hoću da izvršim Božiju pravdu, ja ću da tebi dam 9, a sebi ću da uzem 1. Tako da je u pravoslavlju, hrišćanstvu je o pravdi teško govoriti, pogotovo u nekoj nametnutoj pravdi, kao nekoj etičkoj normi koje čak mora sam Bog da se pridrža. Upravo vidimo da Bog to ne radi. Vidimo da je prvog u raju uveo, kako to kaže, predanje razbojnika na krstu. Vidimo da je pomilovo carinika, da je sudio koji je grešnika, da je sudio fariseja koji je tvorio sav zakon. Pa vidimo na kraju da je sam stradao na krstu, potpuno pravedan, potpuno čist, potpuno nevin, stradao je na krstu i to je dobrovoljno pristao na to. I onda kako onda možemo govoriti o nekoj pravdi iz tog nekog, da kažem, ustaljenog mišljenja o pravdi. A kad govorimo o Božoj pravdi, vidimo po rečima starca Pajsija da to nije, da ta pravda je nešto sasvim drugo u odnosu na ovu pravdu. Ta pravda je, može se reći, ta postoji, da kažem, dakle, svetotačka literaturi, pravda Božija i tako to, ali to moramo znamo, to nije ova pravda. I upravo zato je i jedini sud ostaje na kraju na Bogu, nismo mi ti koji sudimo. A vidim opet da je ta pravda Božja svodi se opet na ljubav i na krst i na žrtvu prema drugom čoveku. Pitanje kritike, kritizerstva, ako možete da mi razvojite ta dva. Da. Dakle, lepo si to, mogu da kažem. Razlika zaista postoji. Dakle, prvo, kritizerstvo bi poistovetio sa onim što u pravoslavnoj tradiciji zovemo osuđivanjem i ogovaranjem. Ili... To je nedvosmisleno u našoj tradiciji greh.
zato što je Bog jedini pravi sudija, jedini pravo koji ima da sudi, a opet Gospod nas upućuje mnogo puta da onaj ko ne osuđuje neće biti osuđen i ko prašta će mu biti oprošteno. Međutim, danas je to prosto pošast, to i to da kažem kritizerstvo i osuđivanje i bavljenje tuđim zabijanja i tako da se izrazim žargonski zabijeđem nosim u tuđa posla. A pritom smatram to, ne shvatamo koliko je to teška stvar i koliko je to opasna stvar i za nas same i za druge. Koliko možemo štete i koliko možemo zla naneti čoveku, eto nekim našim bezveznim pljampanjem u drugome čoveku. A opet čovek koji se bavi time, kritizerstvom, svakako, verovatno nije svestan da pokazuje jednu drugu stvar, da se ne bavi sobom. Jer čovek koji zauzet bavljen sobom, koji vidi problem u svojoj kući, u svojoj duši, sa samim sobom, taj čovek pre svega nema vremena da se bavi drugim, a s druge strane, osjetivši iskustvo greha, zla, na sopstvenom primjeru i nesavršenosti, ume i takako da razume drugog čoveka. Dakle, čovek koji se ne bavi sobom, to je onaj koji ne ume da razume drugog čoveka. A danas je to opet, kažem, pošast. Lako je suditi, ali čovek je duboko biće. Biće tako da ne smemo sebi to da dozvolimo. Ne znamo šta se krije u čoveku, ne znamo u kakvim je okolnostima odrastao, ne znamo šta se nalazi u njegovom srcu, u njegovoj duši. I tek tako o nekome govoriti i baviti se time zaluđivanje, trošenje vremena, trošenje reči, te dragocenosti, a pritom i velika šteta. Kaže jedan od velikih otaca crkve, Sveti Maksim Ispovednik, nema većeg bola koji čovjek može da pretrpi nego nanete klevete. To zaista može da boli čovjeka, pogotovo danas u vreme tih savremenih tehnologija, informacija, kada o nekome neznatnom čoveku, kao što sad ja tu govorim, pa će to neki ljudi da gledaju, prosto je taj svet informacija se mnogo brzo, informacije se mnogo brzo šire i jedna kleveta dobija ogromne razmere, možemo čoveka tehnički da uništimo, da mu napravimo problem na poslu, da mu napravimo problem u porodici, da mu napravimo problem u društvu, da A nama je to u stvari hobi. Hobi, eto. Da se bavimo drugim. Ne možemo to da zaustavimo tu strast. Koja, kažem opet, jako opasna, jako štetna. Ono što bih vas sada pitao jeste, pomenuli smo malo pre i Pajsija, Svetogorca i starca Porfirija i raznorazne te znamenite i velike ljude koji su nas dosta zadužili. Sad, većina opet tih nekih ljudi iz, ajde kažemo, verujućih, pobožnih, koji je možda više malo pobožni nego religiozni, koji su se malo manje bavili pisanom rečijom, se bave nekom projavom čuda i traže čuda u svemu. I sad dođemo ovde kod vas i pitamo koje čudo imate da nam ponudite, koje čudo nudi vaš manastir. A zaboravimo na to da je, recimo, taj Pajsije sedeo i u najtežoj bolesti, kad je bio već star sa po 100 ljudi i svakom je uputio lepu reč i pažnju. Sama ta pažnja, samo to pitanje kako smo, samo zar to nije čudo, zar nije tu ljubav koju nam on daje, to vreme, između ostalo, koje nam posvećujete, zar nije to čudo dovoljno? Da mi poverujemo da možemo i mi sami da budemo bolje ljudi. Pa, za početak najkraće rečeno,
Gospod sam rekao je apostolu Tomi, inače i ostalim apostolima i svima nama, blago onome ko ne vide poverova. Dakle, i uopšte gomila primjera u Evanđelju gde Gospod učini neko čudo, isceli nekoga i zatim mu kaže nemoj govoriti nikom o tome. Dakle, on nije insistirao na tom čudotvorstvu, iako je činio i svakako čuda su zaista projava Božjeg prisustva u svetu i čuda su nam potrebna i ima ih bezbroj. Ali postoji ta, mogu da kažem slobodno i pomalo i strast tom potrebom za čudima, ti da kažem ljudi koji se preterano posvećuju tome i poklanjaju čudima i samo i traže čudo, hrane se time. Mislim da nije to baš najzdravije. Opterećenost time. Zato što čudo nas na neki način u našu slobodu uzurpira. Zato što Bog da želi da se nama projavi i da dokaže, on bi to lako uradio svima nama, ali on se upravo skriva i u životu, mislim svakog čoveka, svi smo mi u životu doživjeli neko čudo, ali ono nije nikad tako uhvatljivo, pipljivo, nije tako eksperimentalno. Dakle, u nekom trenutku osjetimo da nam je Gospod učinio čudo, a opet u drugom trenutku vidimo da se nekako udaljio, da ne možemo da a mi tražimo tu neku sigurnost, ali opet ta nužnost koja proizilazi, da kažem, iz tog fakta čuda, može da ukida našu slobodu. Dakle, ja verujem zato što, eto, video sam, ne znam, nija mirotočenje, video sam da je oduzeti prohodao, video sam, ne znam, nija šta. I to može i da, dakle, zbog toga što sam video, ja verujem. Dakle, ipak vera je i tekako stvar naše slobode. I ne samo da je vera stvar naše slobode, nego je sloboda tu neophodna. Zato što čovjek koji, kao što reče Gospod, veruje, a nije video, on veruje iz slobode, iz ljubavi. Dakle, a čovjek koji nešto čini opterećen nečim, nekom nužnošću, on to ne radi slobodno. Dakle, a Gospod upravo ne želi nama da se projavi na taj nužan način. On to izbjegava. On želi da ga mi volimo slobodno, da ga volimo iz ljubavi. I zato se Gospod nama projavljuje kroz unižene, kroz siromašne, kroz neprijatelje, kroz potrebite. Zato što tada, kada praštamo neprijatelju, kada se žrtvujemo za prijatelja, kada spremimo da se zaista odreknemo nečega, kada činimo milostinju, kada volimo onoga koji je ružan, kada se družimo sa i praštamo, da kažem, grešnicima, tada to zaista možemo reći da činimo iz ljubavi i da to činimo slobodno. I na taj način projavljujemo tu spasonosnu ljubav koju Gospod nas voli. A ostalo sve je koristoljublje. Dakle, uvek ima neki račun, uvek neki proračun, znači, tako da taj moment slobode je neophodan. Dakle, čuda su potrebna i Gospod se projavljuje kroz čuda i sve to lepo, ali čudo pokloništvo, traženje samo čuda, mislim da to nije dobro. To je neka vrsta strasti, dakle, kao što si malo pre sam rekao, taj starac Pajsije ili bilo koji svetac, je pokazivao mnogo veće čudo, da je posvećivao svu svoju energiju i snagu da pomogne drugim ljudima i da se odrekne samoga sebe i da za korist drugoga, da strada za drugoga. To je, i tu je zaista Gospod i takvi ljudi su i činili čuda, ali čuda će proći, proroštva će proći, kao što je rekao apostol Pavla, ljubav će ostati. To je ono što zašto mi treba da se hvatamo i što je naša. Tako da,
mislim da je to, eto, moj odgovor na to pitanje. Pa ono što bi se ja samo nadovezao jeste, po meni, vi mi ispravite ako grešim, vrhunac te neke, po meni što bi ja volio da dosegnem, pravoslavlja i hrišćanstva uopšte, jeste ta ljubav i prema lošim ljudima. Ta mogućnost da se molimo i ne samo da ignorišemo te neke loše ljude, već da ih zavolimo takvim kako jeste. Jer što bi da bi mogli nekako da ih podstaknemo da budu bolji. Pa, to je upravo... To je to po meni neko najveće čudo pravoslavlja, jeste da mi volimo nekog koga, koji ni čovjek ni sam sebe ne voli čim radite neke stvari. Pa što je neko rekao to, kaže, kad bi izvadili iz Evanđelja ljubav prema grešniku, izgubili bismo svu lepotu Evanđelja. Sve ostalo mogli bi da nađemo u drugim nekim religijama ili filozofskim sistemima, ali ono što je autentično, Božije, to je ljubav prema grešniku. A upravo zato što je to jedina prava ljubav, a upravo zato što je slobodna je, zato što je nekoristoljubiva. Zašto je to pokazatelj? Zašto Gospod insistira na ljubavi prema neprijatelju? To je i pokazatelj prave ljubavi. Jer kada volimo ono ko je lep, ono ko je dobar, onaj koji nam je potreban, tada se postavlja pitanje da li je to istinski, ili je to sebičluk, ili je to možda koristoljublje. Dakle, samo dok ne dođe carstvo Božije, prava ljubav ide uporedo sa krstom. Gospod je to i rekao. Onaj ko postrada da život svoj za prijatelje, taj najveću ljubav ima. Zato su i mučenici za Hrista svetitelji, zato što su sve svoje dali i na taj način projavili pravu ljubav. A opet ne da bi dostigli neku vrlinu ljubavi, ne za da bi na taj način spasti drugog čovjeka, nego to je način postojanja na koji Bog postoji. To je suštinska vrednost, to je nešto najlepše, to je onako ta ljubav. Dakle, a merilo nam je upravo krst. Dakle, koliko se spremni se žrtvujemo, da oprostimo, da pomognemo, da se odreknemo sebe u korist drugoga, da u drugome vidimo izvor svoga bića. Kažem, ne zato što je to neka idealna vrlina, neka etička velika norma koju treba dostignemo, ne, nego zato što je to način postojanja koji Bog postoji, i to je ono najlepše i najveće u životu. Sljedeće pitanje jeste, šta je vaše viđenje herojstva? Šta je po vama herojstvo, šta bi bilo herojsko delo? Da, herojstvo, to je nekako, u tome sam uvek razmišljao i to je nekako prvo neka moja tako razmišljanja uopšte toj ideji, toj herojstvu. Dakle, često mnogo, svi smo, mislim, skloni da mnogo pričamo o herojstvu, da se za nekad, iako smo bili nekad hrabri, da to posle ceo život taj moment prepričavamo. Jako je teško biti hrabar, malo je momenata kada smo istinski hrabri, a opet to ima veliku vrednost i time se posle dičimo i tako dalje. Međutim, mislim da herojstvo i nije, sad možda te termine ja najbolje ne poznajem, etimološki i to, ali za mene herojstvo nije ne plašiti se. U prirodi čovjeka se plaši, onaj ko se ne plaši, koji nema taj neki strah, taj vjerojatno možda nije baš i psihički zdrav, ako u sebi nema strah. Dakle, nije poenta nemati strah, nego učiniti nešto nasuprot strahu. Tada je to herojstvo i junaštvo. Naravno, govorimo o... možemo govoriti o herojstvu
negativnom, da čovjek čini nešto, iako se plaši, a da čini loše, ipak mislim treba da govorimo o pozitivnom herojstvu. I hrišćanstvo sam ja doživeo i pravoslavlje sam doživeo kao veru junaka i heroja. Hrišćanin može da bude slab, može da bude grešan, može da bude i može bude i kukavica, ali pored svega toga opet mora da bude heroj, mora da ide pravo, da nastavi i da je to čovjek koji očekuje stradanje, koji je spreman na stradanje, naravno nada se vaskrsenju, nada se životu, nada se svemu najboljem, ali je onaj koji prihvati što onog momenta da bude hrišćanin, da istinsko ide za Gospodom, u tom samom činu mora da postoji jedna herojska odluka. Jer je prihvatio krst, prihvatio da čini nešto što je suprotno našoj prirodi, što je suprotno našim nekim mehanizmima i nagonima, a to opet izaziva u čovjeku strah, izaziva borbu, ali od borbe ne može da odustanemo. Kaže, može da padnemo, može da ne uspemo, može da se plašimo, ali mora da ustajemo i da nastavimo, i to je ono herojski u hrišćanstvu. I zaista, hrišćani su bili veliki heroji, kad uzemo pre svega te mučenike i koji su podneli veoma teška stradanja. Naravno, ima i blagodat Božija pomogla da to prevaziđu, ali opet kažem, za okružim celinu, izvor herojstva u hrišćanstvu jeste opet ljubav prema drugome, pre svega ljubav prema Hristu. Jer taj mučenik, on se plašio muka, njemu je bilo jako to teško, ali on je svoj identitet posvetio i vide u Hristu. On je shvatio da je njegov život Hristos, da je zajednica sa Hristom izvor njegovog života, pa čak i ako umire, čak i ako strada, to je ta sloboda u čoveku. Dakle, i kad umire, on je živ i vidi sebe u onome što je sasvim suprotno, a to je u zajednici sa Hristom, iako ga ovaj tamo reže i šta mu radi taj mučitelj. Dakle, kada zaista volimo, kada volimo Boga, onda vidimo da ta ljubav u stanju da prevaziđe i da bude zaista herojska, da čovjek prevaziđe i ono što je u njemu najveću tu silu, da to je nagon za životom, da je prevaziđe i da da život i da zaista na taj način pobedi smrt i da bude Hristov junak, da bude Hristov heroj. Možda bih sad pitao, jesi nam kažeš nešto više o tim intelektualcima, visokim intelektualcima među monasima? Imate mu primjer ovdje, što se nalazimo u Tumanima, a vi da kažete primjer vašeg mučenika ovdje koji je oca Jakova. Oca Jakova, dvostruki doktorant i svjetski čovjek, i on primjer, i Justina Popović koji je bio doktor, i raznorazne doktore ne samo teoloških nauka, već visoko obrazovanih ljudi koji su ipak suštinu našli i Boga su našli u nauci i nauku u Bogu. Znači, nisu razvajali ta dva. Pa, svakako, spasenje nije u obrazovanosti i neobrazovanosti i u tom nekom smislu imanja znanja ili nemanja. Ali upravo naša crkva tako deluje, dela, što ne odbija stvari, nego preobražava i koristi ih na pozitivno. Tako je u istoriji naše
naše crkve imali smo velikih otaca koji su uspostavili osnove, da kažem, osnove naše vere i odbranili od jeretičkih učenja i to, i znamo da su bili jako obrazovani. Da li su oni time bolje što su obrazovani, da li su time spaseni? Ne, to što ih je spasilo i što je učinilo svetim je ljubav prema Bogu. Ali oni su talenat koji su imali iskoristili. Dakle, tu svoju obrazovanost su iskoristili da svoje iskustvo, svoju harizmu Duha Svetoga umeju da prenesu drugima, umeju da odgovore filozofima, umeju da to iskoriste, to na dobrobit crkve. Zato svako ko ima taj dar i ko ima taj, to mogućnost i taj talenat od Gospoda i koji je obrazovan, treba to da iskoristi, ne samo taj, svaki drugi talenat. Ali danas smo svedoci neke tu nekog sukoba, neko propagira, razumeš, samo obrazovanje i neko znalaštvo i na taj način kritikuje one druge koji su neobrazovani, dok onaj drugi kaže, on se nje samo bavi s akademskom naukom, bolje on da ništa ne uči, da ništa se ničim ne bavi, nego da se moli Bogu da radi metanije, da vidimo taj sukob prisutan, koji mislim da nije dobar i nije svak u onome što mu je dato treba da iskoristi na dobrobit Boga i na dobrobit crkve, na dobrobit uopšte. Tako da je crkva imala, pomenuli smo tu mnoge, i tu i našeg oca Jakova Arsovića. Kažeš nešto više o njemu? Aj, konkretno, on je bio obrazovan čovjek, međutim, on nije taj koji je... On je uradio nešto sasvim suprotno. On se odrekao svoje obrazovanosti. Kažem, to nije jedan apsolutni sad to moranje, to primjer. On je tako odlučio i to je učinio. Mnogi drugi su iskoristili svoje znanje, svoje obrazovanje na korist crkve. Međutim, otac Jakov, jedan od obrazovanijih ljudi svoga vremena, doktor filozofije, filozofske nauka na Sorboni, doktor prava i na Montpellieru, čovjek koji se potpuno odriče ne samo obrazovanosti, već odriče se na neki način razuma, to jest predstavlja se svetu i ljudima kao onaj koji je lud i urodiv. Upravo na taj način svedočeći da spasenje nije u obrazovanju, u znanju, spasenje je u Gospodu, Savaotu. I pokazuje da mu je ništa i taj njegov veliki kapital koji steku u svetu nije ono što mu je bitnije od Boga. I on to na jedan podvižnički, žestok način projavljuje, taj način što se pravio ludim, što je činio, to je taj izraz imao pravoslavlju, bio je i urodiv i dao je sve snage da sebe posveti, da sebe posveti Bogu i da i pravi ljubav svoju prema Bogu. Ali također ne možem ni reći da ipak ne na taj neki direktan, već na indirektan način, ipak je to njegovo obrazovanje na kraju njemu došlo kao dobra stvar. Jer je bio i urednik časopisa misionara, jer je pisao, vladika Nikolaj ga zadužio prosto da misionari i dakle učestvovao je, dakle, radio u štampariji, pisao je pouke, pisao je, dakle, ta neka misionarska pisma, učio je narod i iako se javno predstavljao kao jedan prost čovjek, u suštini taj neki kapital je ipak iskoristio na dobroti crkve, a opet skrivajući ga od drugih. Otec. Rekao bih da još jednu stvar. Dakle, mi hrišćani smo svetlost svetu, so zemlji. Mi smo ti na čiju odgovornost da projavimo Hrista, mi smo ti njegovi koji činimo njega prisutni među svetu. Dakle, i zato treba da
budemo odgovorni, ne treba da budemo mlitavi ljudi, da budemo neodgovorni, da kažemo, u redu, se molim Bogu, baš me briga za druge. I u smislu obrazovanja, onaj ko se bavi teološkim naukama ili nekim drugim naukama, treba, ako je hrišćanin ili bilo kojim poslom drugim se bavi, sad govorimo konkretno o tome, treba to da se trudi da bude primer. Znači da bude dobar, ako je student, dobar student, da bude dobar učenik, da bude dobar profesor, da bude... Dakle, jer nosimo odgovornost, ako ni zbog čega drugog, barem da ne sablažnjamo narod, da nam se ruga sve, da kaže, pogledaj ovi tamo, vidi popovi kakvi su ne, kaluđeri, ovaj, ništa ne znaju, kako su neobrazovani, kako... Nije, mi znamo da u tome nije spasenje, ali da pokažemo da budemo... Da naravno, pre svega životom, ali i na taj jedan način da budemo prezent svetu i da iskoristimo svaku moguću situaciju, da budemo odgovorni i da pokažemo da smo zaista deca Božija i da nosimo sobom mnogo. Svako bude svetionik svoje zajednice. Tako je. E, ovako. Šta sada čitate? Što se tiče duhovne literature, ne mogu ništa da konkretizujem, zato što prosto život u manastiru ima neki svoj tempo i to, nemam vremena da ja sad sedim pa neku knjigu da onako čitam od korice do korice, već, a opet čitanje je jedna duhovna potreba, jedna praksa manastirska, svakodnevna, tako da ja uvek imam u svojoj sobi desetinu nekih knjiga onako pored moga kreveta i zavisi od situacije, ja se šaltam od jedne ka drugoj, dakle, da li mi je, ako mi treba neka podstrek za revnost, ja čitam žitija svetih, onako oduševljavam se tim tom životu tih svetitelja i njihovom podvigu, ako mi treba neko tumačenje ili da se malo raspoložim, čitam neke molitve ili ako ljudi se bavim, čitam neka teološka dela, u zavisnosti od situacije, od potrebe, opet tu sam i sveštenik, tražen ljudi od mene neki odgovor, dolaze sa problemima, moram da se informišem. I onda, što se tiče, dakle, duhovnog štiva, često prelazim sa knjige na knjigu i malte ne, nikad ne čitam jednu knjigu od korice do korice, nego zavisi od potrebe, razne knjige čitam. A što se tiče, da kažem, svetske literature, trenutno čitam knjigu jednoga moga prijatelja Saše Živkovića iz Topole. On je napisao knjigu o svome pradedi, nazvao je Moj deda Mihajlo, o čoveku koji je bio ratnik u Prvom svjetskom ratu, vojnik koji je prešao Solun i koji je jedan bio vernik, pobožan čovjek, a ujedno domaćin, seljak. I on je kroz njega pokušao da osvetli, da kroz te neke kratke pričice koje su oko lagane, neopterećujuće, da jedan onako etos i duh našeg naroda toga vremena, jedan pravoslavni, junački, odgovorni, domaćinski duh kroz jedan, da kažem, narodski izraz i jezik predstavi i opiše u liku svoga dede Mihajla i tam je onako knjižica jako prija i godi posle jutrenja onako pročitam po neku priču, malo me ovako raspoloži, a pogotovo nekako sam tam je nekako taj period Prvog svjetskog rata i tog junaštva, nekako eto volim o tome i da čitam i da slušam, nekako me to uvijek me dirne, tako da ta knjižica mi je ovako interesantna. I sad sljedeće pitanje, živimo poprilično u vremenu
negacije neke i svako će naći 50 razloga da vam objasni zašto nešto ne može i kako ne može. Malo je onih koji kažu pa može, samo naćemo način. I ono što bi ja želeo da vas pitam jeste da protumačimo malo ovu misao da dok je hrama bit će i puteva, dok nam je cilja pred očima jasnog, put će se ukazati, bit će i znakova pored puta. Pa ako možete nešto više o tome da nam kažete. Da. Pa to je opet kroz jednu podvižničku svetotačku misao izraženu kroz pustinske oce, tim njihovim poukama, tim starečniku, čujemo da stari monah uči mladoga i govori mu koliko puta da padneš, toliko puta ustani. 1000 puta da padneš, 1000 puta ustani. Razne su tu izreke, ono što kaže ako si pao, ne kaljaj se, ako si se okaljao, ne valjaj se. Tako da, taj kontinuitet je jedna značajna stavka u životu bez koje nema ni duhovnog, ni bilo kakvog napretka. Moramo da budemo uporni. To jeste teško, jeste, ali krst mora da iznese. Znači, to ono što nam ne gine. Dakle, život mora prenesti na leđima. U krajnom slučaju ne moram, ali to je đavolska stvar da čovjek sebi oduzme život, ali život mora da iznesemo, ali mora i da ga osmislimo, naravno. Dakle, potreban je dobar put, dobar cilj, dobra namera, pa idemo, guramo. Svjestan smo da ja sam po sebi, da grešni smo ljudi, slabi smo ljudi, ne uspajamo, padamo, da li ikad dostignemo ono čemu težimo, ali ne smemo da odustajemo. Skloni smo danas smo skloni tome. Barem da imamo u životu jedan put, ako ne možemo da budemo svemu dosledni, teško je to, ali barem da imamo jednu stvar za koju ćemo se uhvatiti i za koju smo spremni da damo sve od sebe. Jer koliko je čovjek spreman da da, koliko ima da da od sebe, to na neki način toliko i, možda kažemo, i vredi. Jer ako svedemo život na proživljavanje, na bežanje, skrivanje, neko na provlačenje, u redu, provući ćemo se kroz život. Ali doćemo u situaciju, rećemo, pa u redu, i šta je, čemu je ovaj moj život vredeo. A pozvani smo na velike stvari, pozvani smo da budemo, kaže Hristos, da budete savršeni kao Otac nebeski, pozvani smo da budemo svetitelji, pozvani smo da budemo junaci, heroji, da budemo mali bogovi. Naravno, što je ljudima nemoguće, Bogu nemoguće. Pali smo, grešni smo, s druge strane, to je jedan kontrast koji je prisutan u nama, borba, težimo idealnom, a padamo na najsitnijem, ali ono što ostaje, smiravamo se, kajemo se, zato je pokajanje konstantni jedan stav u jednog hrišćanina. Nema hrišćanina koji se pokaja do kraja. Dakle, pokajanje je jedan životni princip, jedan način života koji traje. Dakle, non stop ustajemo i težimo, idemo. A kada ako se uzdamo na kraju Gospoda, Gospod je taj koji prevazilazi, koji će pomoći da čak ograničenja naše prirode prevaziđemo i da i koji će, što kaže, sila Božja u nemoći će se projaviti. Ali samo ako ne odustajemo. Ako odustajemo, džabana. Ono što mene stalno, da kažem, ne mogu kažem da mi smeta, ali mislim da je to loša stvar kod svih nas. Mi što manje znamo o nečemu, mi se više krijemo iza nečega drugog. Što manje znamo nečemu, tu više postavljamo pravila, nekih dogmi, nekih stvari koji umjesto da nas približe konkretno veri nečemu lepom, mogu poprilično da nas udalje. I sad u nekom našem razgovoru prije sad već više od 7-8 godina, vi ste me uputili na film Ostrov, ruski film, pravoslavni film
ostrvo. Ono što je meni ostalo kao scena zapamćeno jeste kada ostali kada iguman okrećenog jednog po njima ludog monaha jurodivo, kako ste malo pre rekli, koji gleda na kontra stranu, ovaj kaže šta radi ova budala, okrenite ga vamo. Ja sam tad, iako sam bio podaleko od bilo čega, mislim i sad sam, ali tad sam baš bio daleko, negde mi je to pomoglo da shvatim i da se obradujem, da kažem evo, ovde ima slobode, ovde, ovo je beskraj, ovo je vasiona. I sad kad sam malo se bavio i tumačenjima i malo čitao i gledao, sad mi vidimo i da se u evanđeljima može se razlikuje i simbol vere i Oče naš. I sad imamo tu četiri čoveka, četiri apostola koji su pisali za određene ciljne grupe, koji su živeli, bili živi ljudi i živeli sa živim Hristom, kao što sad mi živimo jedni sa drugima i mi imamo viđenje jedno, ovo je viđenje drugo. I sad, da se okrenem ka suštini, sad mi imamo te neke raskole, neke, držimo se nekih pravila, da li je ovo pravo, da li je nepravo, da li ovo se služi ovako, da li se ono služi onako. I od svega toga opet mašimo suštinu, a to je ljubav i iskrena vera. E sad ako možemo se nadovežemo na našu priču od pre 7-8 godina, kada sam ja vas pitao, a šta ovo, a zar nije ovaj ovakav? Pa pusti to, jesi ti pročito suštinu toga što je napisano. I onda sam se stvarno vratio kući, pročito suštinu i pročito možda negdje najlepše reči koje sam do tada se susreo sa njima. Ako možemo nešto da popričamo to? Možemo, naravno. Pa to je stara ta dilema između odnosa suštine i forme. Vera nije bez poredak, to odmah da znamo. Dakle, postoji poredak u svetu, postoji poredak u, što kaže, u čitavoj tvorevini. Ali ono što daje život jeste ta suština. I poredak ta u tom smislu kojom sam malo pregovorio, ne mora uvek da znači sitničavost i neka pravila samo da bi nas udavila, što kaže Bora Đorđević. Dakle, opet, Hristo sam pokazuje da on ne zavisi od pravila. Bog je pre svega ličnost i on to često pravi neke u evanđeljima, sablažnjava tamo fariseje, jevreje, ne znam, radi kad nije dozvoljeno, kad se posti, ne posti, ruča sa grešnicima, radi neke skandalozne stvari. Upravo pokazuje u redu, zakon je potreban i da ja sam dao zakon preko proroka i to, ali ja sam iznad zakona. Postoji nešto što je, dakle, slovo, mrtvo slovo ne vredi ničemu. Dakle, e sad. Dakle, umemo često svi da postanemo robovi forme, da izbegnemo suštinu. Dakle, u startu sam počeo tu priču, kažem, ne treba krajnosti, nam nisu potrebne. Znači, ne samo da formu apsolutno da izbacimo, ali forma mora da bude osmišljena, mora da ima sadržaj u sebi, mora da bude ispunjena suštinom. I tada ona može da iskorači, može da bude zaista slobodna, ne gušačka, ne da nešto nas davi, guši, pritiska, nego slobodno. Kao i u manastiru poslušanje. Ne znam, iguman kaže Kaluđeru, uradi ovo, uradi ono, trči dole, sagni gole, čas ga grdi, čas, kaže, donesi mi čašu vode, on mu donesi, kaže, to si mi čašu vode. Znači, i on to radi sa radošću i radi s ljubavlju. Zato što je tu prisutna ljubav, zato što je prisutna suština. Dakle, bez toga, ta forma, ta, da kažem, forma, recimo, biti poslušan tehnički, to imamo i u preduzećima, i u firmama, i u nekim, i u zatvorima, i u kojekakvim institucijama,
a to nije životvorno. Dakle, ja bi to, da kažem, savjetio ljudima da se mnogo ne bave tim nekim sitnicama, da ne budu toliko uski tim, ne znam, pravilima i tome. Malo sam, da kažem, obazir kad svemu pričam, jer može, danas sve može se rastumače različno način. Znači, ne biti protiv pravila, ona su nam data kao pomoć, ali vera je, donosi slobodu, ne dolazi stegnutost. Vera je, zaista, Hristos je došao da nas oslobodi, da nas učini živima, da nas učini sinovima, ne robovima. A česta je pojava da postanemo upravo robovi nekih pravila i da ne vidimo živog Boga od tih pravila, da ne vidimo bližnjeg od tih pravila, da tak pravila koristimo kao masku, da osuđujemo druge, a da se nekom spoljnom pobožnošću hvalimo i da se kitimo njom i da drugima budemo sudije, da navodimo, da poznajemo Sveto pismo, poznajemo kanone, da se s njima frljamo, gađamo, a u stvari gađamo druge ljude. Umjesto da vraćamo se na staru temu, da to iskoristimo na sebi, da to koristimo upravo na jedan negativan način i da budemo skučeni. Čovjek mora da bude spreman i da nekad pređe neki prag, da iskorači, da skoči u, što kaže, tako metaforično, skoči u bunar, u tamu, da zaviri za vrata u veri. Prosto mora da bude spreman na neku vrstu rizika. Ne može sve mi bude, sve mi je jasno, sve mi je objašnjeno, sve mi je jasno. Sad, prihvatili smo veru, primjer radi kao mladi, neko nam je govorio, doživjeli smo sve plastično, doživjeli smo recimo raj kao pašnjake i ovce, a pa kao recimo kazan i trozubac, to je česta scena u filmovima, i u redu. I mi smo tako vidjeli Boga, to je bio naš put ka Bogu i to je bilo pozitivno. Ali ide vrijeme i mi ostajemo na jednom detinjem nivou i plašimo se da posumnjamo. To je govorio mitropolit Antonije Blum, sumnja nije uvek negativna. Dakle, potreban čovjek nekad malo se udalji, jer ako mnogo blizu, recimo ako si blizu solitera, ti ga ne vidiš, možda se udaljiš sad malo dalje, da bi mogao da ga sagledaš. Znači, mi ako posumnjamo u neke naše mladalačke ili neke prve, neke naše stavove, ne znači smo se odrekli Boga. Možemo da ih malo sagledamo, možemo da ih sagledamo iz drugog ugla, a samo nerealan čovjek nema sumnju, nema pitanja. Znači, ja ne mogu, prosto ne vjerujem da čovjek može, aj taj primjer, da sad da žive pa kao đavola sa trozubcem i kazan. I sad onda da ako je iskren, on će postaviti pitanje kad tad. Da, zašto je Bog dozvolio, zašto Bog dozvolja tako mučenje, recimo, i da li to postoji, da li je moguće da je to baš tako. Ako je kukavica, ako se onako čvrsto drži za to, zato što je slab, on će se držati toga i ne samo što će se držati, nego će time da tim paklom da plaši druge ljude. Moramo budemo spremni da malo šire gledamo na stvari. Ali opet da se čuvamo krajnosti. Taj neki pretrani liberalizam može da bude ovaj negativan. Može da bude opet opravdanje za nešto drugo. Dakle, forma ispunjena suštinom, kada ima za temelj suštinu, onda je pun pogodak. Za kraj, šta je sreća? Sreća, da. Pa, sreće su mnoge. Nema čovjeka koji u životu nije bio srećan, dakle, teško možemo reći samo je ovo sreće, samo je ono sreća, bili bi i svaki ima pravo na svoju sreću. Ali ono što je jako bitno jeste da bi sreća bila apsolutna, potpuna, ona mora da traje, ne smije da bude tako varljiva. Čak često nam se dešava da neki naši ciljevi, da nešto što smo željeli toliko žarko, da dostignemo onog momenta kad ga dostignemo, tog istog momenta već nam je to sve jedno. Tako da u ovome veku
mnoge su sreće, ali su mnoge sreće prolazne, nestabilne i onda možemo govoriti, uopšte dovesti u pitanju koliko je to iz tog ugla, koliko je to zaista sreće. Ako nešto traje trenutno i posle više toga nema, čak posle toga možda ostane i neki gorak ukus i težnja čovjeka da bude srećan, bude radostan, Bog nas je stvorio za to, to je žal za izgubljenim rajom i nada u spasenje i to je zaista odlika jednog duhovno zdravog čovjeka, mislim da jeste radost i jedan osmeh, naravno ne cerekanje, nego jedan zdrav osmeh i radost i je izvor snage i svega, ali kažem, dakle, iz takvog jednog ugla, iz kog ja razmišljam kao hrišćanin, sreća jedina neprolazna, večna sreća gde rđa ne kvari, gde moljac ne jede, potpuna, koja ne može da dosadi jer je uvek progresivna, uvek nova, uvek mlada, uvek sveža, jeste Hristos, jeste Bog, jeste spasenje, jeste večni život, jeste učešće u zajednici sa Bogom, u tajni ostvarenja budućega veka, carstva nebeskog, neprolaznosti, istinskoj ljubavi koja će, kaže, opstati do vavek. Dakle, samo tada možemo govoriti o pravoj sreći, jer je ta sreća neprolazna, večna i potpuno ispunjujuća. Oče Petre, hvala vam i blagoslovite. Pa, hvala Dalibore tebi, ja ti ne persiram. Ovom prilikom da moram da kažem, podržavam tvoju ovu akciju, jer znam da iz dobre namere, poznajem te dugi niz godina i uopšte tvoje prijatelje koji se svim ovim bave. Znam da iza svega ovoga stoji jedna želja da se pomogne, da se učini jedno dobro delo. Zato sam i pristao na ovaj intervju, inače ne smatram da sam mnogo pametan i to opet znam da ti kao moj prijatelj da imaš iz možda tvoje ljubavi prema meni, imaš veće možda poverenje i mišljenje u mene nego što je to realno, ali opet što kaže, ako sam nešto loše rekao i lupio, eto, učinio sam, znajući da iza svega ovoga, mogu da kažem slobodno, protiv neke moje želje, nisam baš mnogo željan za, malo sam tako stidljiv za te kamere i to, ali učinio sam da iz jedne, videći da je to jedna pozitivna stvar i želim vam uspeha u ovoj, da kažem, misi, da tražite neke u nekim ljudima neke pozitivne misli i da ih iznosite vašim prijateljima i ljudima kojima smatrate da može da pomognu, da kažem, eto, podrška i svaka čast i što kaže, Bog sve da nas blagoslovi, da nas da večno spasenje.